Stop. Zvoni, halo, ko je sa nama? Halo. Ko je sa nama, izvolite. Sneža iz Kraljeva, dobroveče. Dobroveče, Snežo, kako ste? Pa dobro. Dobro, ja baš volim, mnogo volim vas. I hvala. Milana, i drago mi je da ste vi večeras. Hvala vam puno, Snežana, i meni je drago da ste pozvali i da sam čula ovakve komplimente. Janjuš i Uroš su moji gosti. Šta mislite o njima? Valjaju li šta? Pa, ako mogu da ne komentarišem o Urošu, obzirom da bih možda nešto ružno rekla, a to sad nije strit da se priča loše o gej populaciji, tako da ćemo to izostaviti. Ja ne bih voljela da dečka vređam i da uopšte komentarišem o njemu i ne vidim čemu razlog da se uvek zovu u realitije takve osobe. Zovu se svi, pa kog su opredeljenja, to je samo njihova stvar, nas zanima, pa samo nije, postupci nas zanimaju. Pa nije, da vam kažem nešto, ja sam sedela sa svojom decom i pitali su me u sred podneva kad je ručak, pitali su me a šta nije u redu sa ovim dečkom, zašto ovako hoda? Dobro. Ja treba da objašnjavam... Uroš karikira i to nije tema ovde. Ajde da pričamo o učešću i o, molim vas, o postupcima njegovim ili Janjuša. Njegovo učešće ne bi komentarisala. Ja sam, moj favorit je bio Stanislav i Janjuš. Hvala puno, gospođo. Znači, ovo je nevjerovatno noća šta se dešava. Znate zašto, Janjuš? Zašto? Evo, ako imate vremena od početka... Imam. Znači, Anita, to je za mene fejk, u 20 godina ima dete, ispituje i proba da li je za žensko ili za muško. Tu ne vidim logiku. Anđelo, jedan feminiziran dečko, ne sviđa mi se, znači ja govorim o mišljenju. Dobro. Dalje, Aneli, strašni sud. Znate zbog čega. Janjuš se zaljubio, to je bilo očigledno, mada je on mnogo bolji kad razmišlja gornjom glavom, a ne donjom. Više ima humora i mnogo je interesantniji za realiti, a to što će oni vratiti u krevetu, to nas ne interesuje. Međutim, Aneli je zaklela se da neće imati odnose za Ramazan, pa onda se žali na Janjuša kako je spavala s njim. Pa nije on silovao. Pa posle toga opet se žali na njega što je ostala trudna. Pa 8 meseci imate tekst. Ti si zrela žena koja bar to zna ako treba da se čuva. I opet kriv Janjuš. Ne, onaj koliko ja znam, govorila da je on insistirao, da je on želeo, insistirao svaki dan na tim odnosima. Ja sam tako shvatila. Pa da vam kažem nešto, ja nisam akrep i meni insistiraju, pa ja znam gde ću i gde neću. Dobro, ali ona je želela. Da, slažem se. Želeli su oboje to. Ako nju tri puta bi istrpeo da me izbaci iz rehaba, ako me neko tri puta izbaci iz rehaba, pa gde ti je ponos? Nemaš 15 godina. Dobro, ljubav i ponosa nema, to je moja rečenica. Ima ono kad ljubav... Molim? Kad ljubav... Ništa. Ja ću žati. Izvolite, da, ponos, ljubav. Pa nema ponosa, nema kakva ljubav, mislim, mogu da ga volim, ne znam kako, ali zašto mu se vraća i posle je opet on kriv. A ona, mislim, nije mi isto kao i Maja, koja vuče Stanislava, moli ga, gde je tim ženama malo ponosa nego uskaču u krevete, lakše nego da uskače u trambolinu, ne razumem. Mislim, toliko nečega, a nema dovitljivosti, nema nekog intelekta da pokažu nekog i šale, zabave intelektualnog, a ne samo svađe i psovki. Meni je Janjuš simpatičan zato što je duhovit, zato što je nekako, ne znam, ostavio je traga tolike godine i
i volila sam da ga slušam i mislim da je bio iskren, ali je saznao u neko vreme kad mi nismo bili svesni da u stvari neke Aneline mane kojih mi možda nismo bili svesni, ja ne znam. Ne mogu da je krivim, ja je krivim samo što nema ponosa i... Da, ima ono gde ponos dođe po svoje tu ljubav kofere, već pakuje, dobra ona Željka. Evo sad je našla to na internetu. Malo prije zamucala. Da, i znate ono gde ponos dođe po svoje tu ljubav kofere, pakuje. Tako piše, tako otpevali. Dobro, ali mora imati, mora poštovati sebe. Ne znam, ja nisam stara, ali vaspitana sam da prvo cenim sebe, pa ceo svet. I jednostavno mora tako, inače... Mora čovjek sebe da ceni. Ljubav da me neko gazi, pa onda i otiraš dobra stvar. Da, je li Urošu to prednost da je on uvek cenio sebe i nije se dao? Ma ja ne znam koliko on ceni sebe, ja nisam... ulazila ni čitala o profilima tih ličnosti, jer ja ne znam šta on prvo zna. A kakva sam ja ličnost? A ne bih volila da širim temu, zato... Tak, prokomentarište me, mislim, gledali ste me tamo, imate neko mišljenje o meni? Samo iskati. Pa imam, mnogo mi je krivo što si toliko feminiziran, jer si... Opet opredeljen. Imam utisak da si rečit, elokventan, da umeš da kažeš, da, ali, eto, krivo mi je samo što tako, iako opet nemam, svako ima pravo na svoje opredeljenje, ali meni krivo, krivo mi je što si takav. A što bi vama bilo krivo ako meni nije krivo, mislim... LGBT populacija je svuda po svetu ima. To više nije bolest. To nije tema u elitu. Hvala vam, gospođo, hvala vam puno što ste javili. Tema seksualno opredeljenje nije nikad bila tema u eliti. Svi su pozvani da predstavljaju sebe kao ličnosti, kao dobre, moralne ili loše, nemoralne osobe ili tako dalje. Tako da ne nabrajam po kakvim sve kriterijumima ste vi glasali, ali definitivno to ne treba i nikad ne treba bude seksualno opredeljenje, kao i ostala opredeljenja različitih tipova. Idemo na, tačnije idemo nazad, natrag, kako god, ali Elita 7 je nešto što vam je okupiralo pažnju svih prethodnih 10 meseci, pa ćemo se vratiti upravo u jedan od tih 10 da pogledamo turbulentna i haotična dešavanja Aneli, Janjuš, Maja i tako dalje i tako dalje. Idemo u Elitu.